Paunoviću, zašto nisi u čizmama? Na pranju su mi, druže poručniče. Dao si čizme na pranju. Ne, druže poručniče. U večeraju su rekli da oni ne peru čizme, pa sam morao sam da ih operem. Čizme. Jeste, druže poručniče. Deterđentom i toplom vodom, druže poručniče. Ti to mene jebeš, Paunoviću. Ne jebem, druže poručniče. Jebeš, ali ja da ti kažem. Idemo u rat da se bijete. Neki ćete da poginete, ali neki ćemo i da se vratimo. Jebe biti lebac krvavi. Jebo vas 21. vek, jebala vas Evropa. Pederuki orgije su sve što ste vi shvatili od toga. Moderna doba vam jebem, nema koje pare leba da jedem. Radimo 9 do 9, firma ode na tender. Ma jebem li vam seme i pleme, vama li je do piće i pesme. Pošto je narod spava, vi mrsite muda sve u 16. Zvao sam policiju, rekli da zapušim uši. Zvao sam još 15 puta, rekli mi da pušim. Jel to taj ustav, jebe vas ustav, jel to demokratija? Sad ću to lepo skratim ja, pobijem golna i gotova stvar. Masovno krvoproliće, čim sirnemo ovo piće, biće, treba imaš i ubice, ako već u Evropu stižeš. Vidiš što ti je slatka mala. Gde si bre malena, buci, kako se zoveš? Neću da ti kažem, čelavi. Seksi body, život je funny. Zvonite kroz noć. Izvukla si ciglu. Nadrkano hodanje gazim, limim kjere do bula. Izlazim sa žurke u stilu, ja fancy ti nula.